Lazare, u martu mesecu si imao jednu veliku operaciju desne noge, je li tako, koliko se ja sećam. Kako je to sve prošlo i naprosto kako sada osjećaš? Pa bile su velike pretpostavke da li ću moći uopšte da nastavim posle toga da igram ili ne. I jednostavno sve je na kraju ispalo super i dosta pre sam krenuo i da treniram i sve. Imao sam jako dobre ljude koji su mi radili oporavak, tako da je za sada sve super i nadam se da će što pre da se vrati na teren. Mm-hmm. Dobro, to smo videli da si počeo i da treniraš i jako dobro napreduješ, tako da je. U tom sve ide uzlaznom putanjom, je li tako? Tako je. Mnogo se spekulisalo o tvom odnosu sa Zoricom Marković. Te, dok si bio u Zadruzi, tek kada ste izašli, pojavili su neki snimci da ste nju snimao na nekom bazenu. Tako je. Pa kakav je sad zapravo vaš odnos? Je li tu nešto bilo ili nije, ili ste samo prijatelji, poznanici, šta se tu izdešavalo? Zorica se jako mladoliko ponaša, tako i živi žena. Mi smo se videli prošle nedelje. Posle svega što se izdešavalo, mogu reći pre svega da ona je meni stvarno jedan veliki prijatelj već 8-9 godina i da jednostavno sve što se izdešavalo, dešavalo se gluposti, da li zbog ovih ili onih ljudi u trenutnom tom trenutku, to je stanje i to je to. Ona i ja smo jako dobri prijatelji i kaže ponovo, vidjeli smo se, ona je meni bukvalno druga majka i to je to. E sad, došli smo ovako šetajući i do trafike. Kad smo tu već, šta je ono što ti najčešće uzimaš na trafici? Recimo, jel imaš neke one rituale što kažu, ono kao jednom nedeljno odeš u nabavku i sve kupiš, ili si više moma koji iskokne do trafike pa kupiš samo nedeljno treba? Ja odem generalno Maxi ide ili nešto. Svako jutro kupim malo što je normalno da sedem da pročitam. A inače ovako dođem, kupim žvake pošto ne pušim, ali cigarete kupim generalno svojim prijateljima, svratim, pogledam šta ima i to je to u suštini. Kad smo već kod trafike, možemo uzeti žvake i da pogledamo naravno šta je sve što ima. Od žute štampe šta ima. Pa da, od žute štampe naravno, tu je alo, ko sam rekao svako jutro redovno uzmem da pogledam šta ima. Naravno, kod njih uvek jako dosta zanimljive teme, svega i svačega, tako da... A moram da te pitam, na šta prvo okreneš? Na sport, hroniku, estradu, šta je to što prvo pročitaš? Pa, generalno sportu, mislim, ja sam ceo život u sportu, ali naravno tu može naći svega i od sporta i od realitija i politike i svega ostalog, tako da, hoću da kažem, ono će tek biti u Alou, ono što sam ja ispričao kod vas, bit će jako interesantno i, kažem ponovo, u nekom... Naravno, prvo ću sve to prošiti i vidjeti o čemu se radi. Tako da kupite Alo i pratite najbolje novine današnjice. Hvala.